Zdravo, hvala ti mnogo što govoriš za Hive televiziju. Reci mi na samom početku kako si. Prvo, hvala vam puno što ste me pozvali. Hvala što ste prihvatili ovdje da dođete, da vas, eto da kažem, na neki način ugostim, da se osjećate prijatno kao kod svoje kuće. Osjećamo se zaista prijatno i zaista nam je lepo. Reci mi na samom početku, znamo da se baviš pevanjem, da li radiš na nekim novim projektima, što uskoro možemo da očekujemo? Pa evo uskoro, ako Bog da, bit će duet izbacujem sa Mirkom Savićem. Ali to, eto, pričat ćemo o tome, pošto nije to glavna tema večeras. Nije, ali evo zanima me, s obzirom na to da si dugo negde na medijskoj sceni pevačkoj, pa me zanima kako gledaš danas na muzičku scenu? Danas, baš danas. Da. Pa što da vam kažem, svi se borimo kako umemo i znamo, svako na svoj način. Ja znam svoj cilj, put i pravac i ostaću pri tome i da idem ka tome što sam zamislila sa šta će biti, Bože zdravlje, vidjet ćemo. A koliko je teško zapravo graditi muzičku karijeru na pravim temeljima, rekla bih? Pa recimo na jedan pošten način koji ja baš onako sama, ja sve sama finansiram, mislim sad ovako, ne znam, možda misli ko što hoće, sve sama kreiram, sve u dogovoru sa svojim, eto i PR-om i sa mojim kolegama sa kojima pravimo pesme i taj odabir, ali moja zadnja, što se kaže, ja sam u svojoj kući direktor. Tako da to je to. Negde više voliš da sarađuješ, zapravo nisi u timu, nego radiš sve sam, je li tako? Pa ja imam, da kažem, svoju ekipu, svoje saradnike koji zapravo oni sa mnom sarađuju, ali glavna je moja. Mislim, ružno što kažem, ali je tako. Ja sam ta koja odabere. Ti si stroga za saradnju? To me jako zanima. Mislim, svi kažu da sam težak vojnik. Mislim, otac mi je bio vojno lice, tako da verovatno to ima nekog značaja i uticaja, ali disciplina je broj jedan. Red, rad, disciplina, bez toga nema uspeha, verujte mi. Nebitno koja je branša u pitanju, koji posao. A reci mi, evo, koliko je teško probiti se na muzičku scenu u današnje vrijeme? Pa da vam kažem, ne može to preko noći. Znači, mora to da ima neki, da kažem, tok, mora da postoji neki period. Sad sve zavisi od sreće. Znate kako kažu? Rodiš se i nađeš se u pravo vreme na pravo mesto. Tako da to mora da bude jedan sklop, jedna celina. Naravno, ljudi, bez ljudi se ne može. Znači, poznanstva, prijatelji, elem, to što ti prikazuješ i šta prodaješ, kako bi rekli, moraš da imaš kupce. Tako da sve zavisi od ljudi koji te angažuju, kojima pevaš ta takozvana veselja, pa ako si dobar ideš dalje, ako ne... Tako, evo, nedavno sam radila intervju sa pevačem Bobanom Rajevićem. On je baš izjavio da je jako teško u današnje vreme da se pronađe pravi hit, da pesma postane apsolutno pravi hit. Pa da vam kažem nešto, ljudi danas, kao, ne znam da li ste vi primetili, ali sve nekako starije pesme počinju da se vraćaju, da oživljavaju, takozvani kaveri. A što se tiče pesme neke, evo recimo, kod mene sve tri su drugačijih žanra, totalno. I to sam namjerno tako uradila, čak balade isto onako malo neko vuče na neki pop. To će biti tamo u septembru. Šta da vam kažem, nekako to serviram gledalcima, pa sad šta oni budu odlučili, ja ću ići tako, ja ću u tom smeru ići, da. Dobro, reci mi kada možemo duet da očekujemo? Pa ja, evo, nešto sam baš sa producentom pričala, ako Bog da, mislim da bi trebalo 4.4. Sad, bit ćete prvi informisani, tako da ću do kraja nedelje ću znati tačan datum, ako to ostaje, da je to to. A zašto baš 4.4? Da li je to neki datum koji je, evo, tebi izuzetno važan? Ne, Mila, ne, nego prosto to tako... Ili platiš astrologiju kada gledaš datum i kada treba nešto da izbaciš, recimo neki veliki projekat? Ne. Ja sam neko ko veruje samo u Boga, imam svoje neka načela, držim se toga. Što tiče astrologije, svaka čast svima, ali to je za mene ne. Dobro. Hajde sada, eto, vola bih da pređemo na malo težu temu. Možemo da pričamo na tu temu, pretpostavljaš. Navikla sam, nije problem. Da. Ja bih, eto, vola bih konkretno da te pitam, s obzirom na to da si doživjela, reći ću, strašnu saobraćajnu nesreću, još sa 19 godina. 19 godina. Evo sada, kada su prošle, evo toliko godine je prošlo od te saobraćajne nesreće, čega se ti sećaš? Na što prvo pomisliš kada evo pričamo sada na ovu temu? Prvo i osnovno to je bol, strah. Prvenstveno, to znam, kad sam se probudila iz kome, da prva i osnovna stvar je bilo da li ću imati uopšte nogu. Jer sam ja, kad sam već podošla sebi, jel? Onda su gledali da mi spašavaju stopalo, jer meni je skočni zglob leve noge otkinut bio. Propeler od motora i tako dalje. Tako da onda su oni, to je doktor Pešić, gledao je da to sve odradi kako treba. Prve 2 operacije su uspešno prošle, međutim dobila sam gangrenu.
jer odvajanje je bilo malo duže i tako dalje. Sad to ima svoj neki tok. I onda već mene doktor pripremao, dovodio mi devojčice koje su mlađe od mene da prosto kao, eto, ako dođe do toga, mislim, on se nadao da neće, Bogu, Gospodu hvala da nije tako, da me spremi, da jednostavno i bez stopala, da treba da sam zahvalna što sam živa. Međutim, ja se nisam predavala. Moj pokojni sada drugar, nažalost, on nije poginuo motorom, nego zbog svojih nekih privatnih razloga posle određenog vremena, i moje beneficije, moje veze i našao mi je te neke getamicinske perle, koja je ta bila 3. operacija, gde se to usadilo u zglob. I to mi je pomoglo. Jer meni je rekao doktor Pešić, sine, sve sam uradio kao za svoje dete. Sad je sve do Boga. I ja sam se prekrstila onako evo kao i sad sa osmahom, Bogu, Gospodu, pa ne sekiram se ništa. Onda će to sve biti u redu. Jaka si bila zapravo i u tim trenucima? Morala sam. Znate kako, nema, prosto to je kao kad uđete u jednosmernu ulicu, a iza vas je kolona od triliona automobila. I boriš se. Nema sad, ti možeš malo da usporiš, ali moraš da ideš. Nema tu. Da li se ti sećaš, evo, kako je izgledao taj dan? Šta si ti radila tog dana? Naravno. Do tog trenutka kada si sela na motor? Naravno. Sedela sam na terasi sa mojim pokojnom bakom i mojim drugaricom Jelenom i ja sam se baš tog popodneva sprebala sa Željkom Šašićem da idem, da budem kao eto uz njega, da pevam. Treba da imamo neki koncert u smislu petak, subota, nedelja, gostovanje u Crnoj Gori i ja sam već bila spremna, moj drugar je prišao, ajmo da se vozimo gore dole, baka nemoj da ideš. Baka rekla ne? Ne, ona je uvek bila, sve što je rekla, nažalost to se desilo ili bilo tako, ali ja sam uvek bila kontraš, buntovnik i naravno sa sve drugaricom idem ja, gospođetina. I odemo mi i u tom koji dan danas postoji restoranu, pošto smo bile teške, nismo obe mogle da budemo na motoru, nas da smo se i tu raspravile ko će prva da ide. Naravno, ja sam pobedila, jel? Hoću ja, gospođe, da idem. I mi smo išli tipa iz braća Jerkovića, išli smo gore ka Banjici, od Banjice smo išli ka Pinku i dole tamo da se spustimo kao Košutnjaku, tu se više ničeg ne sjećam. Jer je odatle izašao čovek iz sporedne ulice, pogledao levo desno, vidio da nema nikog i čovek tamo da krene i mi se zakucamo u njega. I to je sve, mislim, ja se ni tog udarca ne sjećam. Sjećam se samo tog nekog straha u stomaku koji dan danas, da kažem, intuicija, koji slušam kad mi se to pojavi, verujte mi da apsolutno ne radim ništa. Da li treba da mi na put, da li treba da prihvatim neki posao, ne postoji taj novac. Kad mi se to javi, ja samo kažem ne. U tom trenutku, kada se dogodila saobraćajna nezgoda, ničeg se ne sjećaš, evo sada si rekla, da li su doktori konstatovali smrt tada u bolnici? Naravno. Tako sam dovežena sa drugarka koja je pao. Ne, ništa. Bilo je tu kao nešto malo, sad ne mogu, slagala bi vas kad mi pričala neke detalje o koje nisam upućena, iskreno ne sjećam se, jer moja majka je, ja sam u septembru izašla iz bolnice i imala sam čak jedan deo rezervoara koji sam držala na zidu i svu tu dokumentaciju. Ma da, nego ja sam to toliko patila, bila sam katastrofa. I moja majka uzme sve to baci. Što mi je učinila medveđu uslugu. Ne zbog svega ovog sad, nego mogla sam sebi i penziju da završim i te neke stvari. Svašta nešto se urgentno desilo, pola papira mi fali, tako da ne mogu sve to što bi mogla, ništa nisam uradila. Tako da se ne sjećam. Ne mogu da vam kažem nešto precizno u tom datom momentu, ali ono čega se sjećam i znam što su mi pričali, da tamo kad sam došla, tog dana je bila žestoka borba i oni su bukvalno digli ruke od mene. Jer tu nije, obzirom na moje povrede, meni je glava bila smrskana. Meni su tegovima razlačile glavu. Ja sam imala frakturu lobanje, mislim, 22 preloma, meni ubiti, kompletna kičma, zapravo vrat, to je sve bilo smrskano. Lice mi je bilo 2,5 mm, mislim da će ljudi da... Ali verujte mi, tako je pisalo u izveštaju. Ja sam takve brazde imala, da vi ne možete da shvatite na što sam ja ličila. Sjećam se kad sam ja iz korita izašla i tako dalje. Kada se prvi put pogledala u ogledalo? Mislim, to ne daj Bože nikom. Ja sam polomila ogledalo. Šta si pomislila? Polomila si ogledalo? Da ću biti jedan monstrum. Mislim, čemu život, šta? Mislim, strašno, verujte mi, to su takve stvari i šta god ti kao nešto kreneš, sad kao ide nešto, neki tračak nade, uvek neka stativa, uvek se nešto desi. Da li je to noga, da li je to, ne mogu da pričam. Ja jednostavno nisam mogla bradu, nisam mogla ništa da pomeram. To su takvi grčevi, ne dao gospodnik. Ali sam preživala. Hvala Bogu i zaista si divna osoba i žena, ali evo jako me zanima, da li je baka bila ta koja je
došla u bolnicu i negde, rekla bih, oživela te zapravo u tim trenucima. Šta se tu događalo? Da vam ja nešto kažem, Gospodu dragom hvala da je ona mučenica krenula tog dana. Da vam ja nešto kažem, jer su roditelji došli pokojni, svi su pokojni. Šta će majka, mislim, oni niti da me gledaju, niti, mislim, već su mislili su čuli... da je to? Ma da, i nisu htjeli da me gledaju u tom stanju, pošto su čuli šta i kako, mislim, katastrofa. Možda mislite kad jedna majka neće da pogleda svoje dete, bez obzira da se oprosti i tako dalje. Tako da, baka je ta jedina bila koja to nije odustala, prosto ona je, čuje moje srce, tako je stalno govorila, Danica je živa i Danica je živa. Da. Tako da ona je bila toliko uporna, oni su je pustili. Moja Staša koja je tad bila dežurna, koja je generalno nekako, evo i dan danas smo povezane, malo pre smo baš pričale telefonom, i nekako, eto, htjela baki da učini volju, pa ako ništa, bar da se oprosti od mene valjano, što bi rekli. I ona je došla u bolnicu? I ona je mukica moja došla, kad je ona krenula mene, počela od nogu, kao što sam rekla, do gore, i da me ljubi, da bukvalno moja baka je sa Kosova, malo da baja, da priča, da moli Boga i tako dalje. I kad je došla tu, počela da stavila glavu na moje grudi i kad me zagrlila, prvo što je osjetila to je da sam topla ispod pazuha. I dete je živo, i dete je živo. I osjeća neki puls i to je opštih, ne možete baku obuzdati, mislim, to je bilo strašno. Tu mi moja Staša kaže. I onda je Staša, ajde, dobro, polako, ajde, smirite se, sad će ona uzela tetoskop. Pre toga si bila 8 sati u komi ili klinički mrtva? Koma je tek posle. Ti si bila 8 sati klinički mrtva. Tako, ja sam za njih bila zavedena gotovo. Znači, nema tu više pomoći, nema tu... Ima taj neki period medicinski gde oni kad vide, tu ako nema, pokušali su ne meni da reanimiraju i tako dalje, međutim nisam davala uopšte nikakvog, što bi rekli, signala, znate. I onda ona mene, Staša moja kad je pogledala, odmah je zvala anestezijologa, odmah je zvala da me reanimiraju. Kaže, to je ekipa se išla iz 3 puta. Prvi put ništa, drugi put, treći put sam počela lagano da pokazujem puls. I onda kako naši doktori reaguju, Bogu hvala, ja kažem opet, Božje je delo, ne znam što da vam kažem. Mislim, možemo da pričamo o ovome koliko god hoćete, ali ja znam, ne sumljam, ja kažem, ja sam medicinski radnik i tako dalje, ali prosto... Da li je to čudo? Čudo 100%. Verujte, mislim, može da misli ko šta hoće. Ja sam čudo, zato što sam dobila otpusnu listu da sam invalid 100%. I da ako sa štaka siđem na štap, da slavim. Ali evo danas najnormalnije hodaš, izgledaš fantastično. Ja se izvinjam. Štiklama. Da. Štiklama, najnormalnije. Koliko je trebalo vremena da prohodaš? Pa dobro, da prohodam i to sve, pa trebalo je neki godinu dana. Možda malo više, ali da kažemo, recimo. Imala sam ja fizikalne i svašta nešto i pokušavala kod kuće. Verujte mi, bilo je straobalno. Straobalno, ali kad čovjek ima volju za životom. Da. Verujte mi, volja kod čovjeka, što može da to je čudo. Ništa drugo ne može da... Nema. Ti kad imaš volju, kad imaš želju, ne postoji. Mislim, okej, svi ti spoljni utice i ostale stvari su dodatni, ali volja, vi ako nemate volju. Kako su izgledali ti dani kada si posle bolnice, kada si došla u stan, u kuću? Kako je to izgledalo? Kako su ti dani izgledali? Pa, dani su bili fenomenalni, zato što su svi moji prijatelji, drugari, znate, sva ta neka draga lica, znate, kad vi, prvo, ja nisam bila, ne mogu uopšte, mislim, dok su dolazili u bolnicu, ljudi mi pričaju da sam, ne mogu shvatim da se meni tako prvo nešto desilo, jer se ne osjećam tako. Drugo, kad počne mozak polako da se budi i da vi u stvari shvatate da uopšte niste mogli da budete danas tu i da sam ja srećna što uopšte bilo koji dan se probudim, kao i dan danas. Da li su postale velike traume nakon toga od motora? Joj, pa jesu. Narednih 2 godine, mislim, prvo da vam kažem nešto, to je ipak povređen centar za ravnotežu, opet kažem, apropo svega toga, kao sa neurologom, kad sam imala sad skoro gostovanje, on je pokušao na neki određen način da objasni, ali svi smo mi jedinka i težina mojih povreda, to samo ja znam, kako da kažem. I individualni pristup je pacijentu od do. Ja sam se nekako oporavljala, ne znam, uz Božju pomoć, opet vam kažem, da li je to snaga volje, da li su te moje mlade godine, ne znam, ne mogu vam opisati, ali ja sam tvrdoglava osoba. Svi me znaju, ja kad nešto hoću, dok to ne ostvarim, ne mora odmah, ali kod mene je to zapisano tako i ćao. Šta se od tog dana ključno promenilo u vašem životu? Sve. Da li si počela potpuno drugačije da gledaš na život, na određene situacije, na određene odluke?
koji si donosila do tog dana? Sve i obazrivo i da razmislim i nema više brzine. Drugo, kažem vam, opet pominjem, ne znam ljudi to, ali ja bez Boga ne idem nigde. Ja gde god idem i kad se probudim, prekrstim se, imam svoje jutarnje molitve, večernje, postim i tako dalje, ali hoću da vam kažem, evo i kao i sad. Gde god i šta god da radim, ja se prekrstim, kažem, Bože, aj ti ispred mene, a ja ću sve za tobom. Pa kako ti kažeš i gde god treba da budem i to je to. Tako što se tiče odluka i svega, počela sam da se vodim time, da odem u crkvu, pa polako da razaznajem, da se savetujem. I to je neka druga dimenzija, nije to standardan život, verujte mi. Ali to je za mene bio tad jedan vid i spas za mene. Da, ali rekla ti si majka. Kako da ne? Bogu hvala, što isto bilo nemoguće. Što je bilo nemoguće. Prosto nemoguće, da jedno od da nikada, pa zbog povrede i karlice i kičme i svega, prosto to je nemoguće da bi ja mogla, jedva bi mogla da nosim sebe, a kamoli neki teret u vidu deteta u sebi. Tako da... Da li to se proteklo na kraju kako treba, kada je porođaj u pitanju? Pa da vam kažem iskreno, sad ću vam reći iskreno, eto opet, ja kad sam ostala trudna nisam ni znala da sam trudna. Kod mene sve to nešto čudno. Nasledila sam od majke, normalan ciklus i tako dalje. I kada sam ja to saznala, u stvari kad se to nešto zakomplikovalo, otišla kod doktora i kad su saznali da sam trudna, ja sam tada izgubila u 5. mesecu jednog sina. Ali je drugi ostao, Bogu hvala. I rodila sam ga u prvoj nedelji 8. meseca. Da. Tako da Bogu hvala, mnogo je bilo mukotrpno teško i tad sam mogla da doživim svašta nešto, ali opet kažem, nekako me Bog gleda i vodi i spaja sa ljudima koji su adekvatni za taj neki moment koji je meni potreban. Zanima me gde pronalaziš snagu. Evo, zaista je bilo mnogo teških situacija u tvom životu. Pa nije to ništa. Život mu je komplikovan jako, ali život mi ne bi bio život kada bi bio takav, turbulentan. Nekako sam naučila, ne znam. Kako se nosiš sa svim stvarima? Evo, kako bi dala savjet određenim ljudima koji sigurno prolaze kroz teške momente? Mnogo ljudi prolaze sigurno kroz neke teške trenutke. Znam. Mene to masa ljudi pita koji me tek upoznaju, koji me znaju. Kaže, daj bre čovječe, možete nekada plačeš, daj malo. Imam ja naravno, mislim, ispraznim se ko baterija. Ali to je nekih, da kažem, ja se osamim u tim datim momentima jer ne želim nikog da ugrožavam, niti da me neko eto tako gleda, prvenstveno moj sin. I nekako to, ne znam, naučiš kroz život. Kako sina savjetuješ? Pa ja ne znam, Bogu Gospodu hvala, ja njemu gledam prvo da pokažem sve, pa onda da mu kažem. I onda neminovno on sve posluša i uradi. Naravno, bude tu malo, ipak je on muškarac, uvažavam ga kao on je domaćin u našoj kući. Tako i treba da bude. Šta da kažem, stavljam ga u Božje ruke, pa Bog, kakav mu bude bio put, bit će. Tako je. I zanima me posle koliko vremena si se vratila na nastupe, vratila se muzici od nesreće? Sad ću vam reći, verovali ili ne, ja sam uradila ortopedske cipele, znači, sećate se onog filma Slatko od snova, Dragana Mirković, što je... I ja sam tu videla te neke cipele, meni to durnulo u glavu, to je bilo nešto u Rumi, sad opet da skratim priču, i mi smo morali tamo da idemo, jer to, pogotovo ta leva noga, meni je malo skraćena noga i tako dalje, to se ne vidi, ali eto, tako je. I on meni uzeo kalup i tako dalje i napravio i ja sam, mnogo su mi pomogli, znači moja braća, moje duše, to su i Šapca momci, Rajko i Vesa, to je moja prva ekipa sa kojom sam, eto da kažem, krenula kao balavica, što sam bila u školi. I tu je bila Vesna, koja je bila glavna, a ja sam bila tu kao neka, da kažem, atrakcija u smislu lepa, ovo, ono. I stvarno mnogo su mi pomogli. I radila sam sa njima. Nikada oni meni nisu osporavali, sedi, odmori i tako dalje. Ali sam radila. Boli. Ja izdržim još malo, još pola sata. Poslije su mukotrpne trke, ali... Koliko si sada iz ovog ugla ponosna na sebe? Pa to je gordost. Ja sam samo zahvalna što sam živa, što sam zdrava, što mogu da hodam, što mogu da radim. Ne samo pevanje, nego i fizički i da treniram. I što mi glava funkcioniše, što nemam nekih posljedica još uvek. Nadam se da neće biti, ali ako bude, šta da radimo? Šta generalno doktori kažu sa te neke stručne strane? Pa kod neurologa idem ove godine. Mora. Sad je na 3 godine, a bilo je na 5. Dobro. Pa idem, imam te neke preglede koji, eto, gde ljudi gledaju, u stvari gde doktor gleda da li je potrebna neka stručna, da kažem, da sam pod stručnim nadzorom ili da pijem neke lekove, ja još uvek ništa ne pijem, sem vitamina i slava Bogu. Mislim, ne znam. Da li možeš najnormalnije da treniraš? Pa mogu. Mislim, sad ne mogu meni zglob, recimo, skočni, ja ne mogu da uradim ovo, mislim, i tako nešto, ali samo mogu, mislim da 30% imam ugao da mogu da hodam i to je dovoljno.
Apsolutno. I evo za kraj, kada si bila najsrećnija u životu? Da li pamtiš jedan trenutak? Naravno. Kad sam rodila svog sina. To mi je nešto... To je nešto što, eto, ne znam. Osjećaj koji zapravo ne može se opiši. Ne može. To svaka majka, pogotovo prvorotka, ne znam, pogotovo posle svih tih stvari, to je ono vrhunac, nema dalje. Dobro. Zdravo, pravo dete. Tako je. Hvala Bogu. I evo polako privodimo kraju. Zanima me da li planiraš, da li imaš neke planove za budućnost, da li razmišljaš, eto, rekla si mi da pripremaš nove projekte. Tako je, pa da radim koliko Bog dozvoli, kažem koliko mi služi glas, koliko me ljudi žele, angažuju. Dok vidim odaziv, ja ću trajati. Kad ne, opet Bog mi dao ruke, imam mnogo toga što mogu da radim. Jedan normalan život. Nemam ja sad to neke preterane želje, da se mi ne lažem. Sve što hoću to ostvarim i to je previše i više nego dovoljno. Meni je zaista bilo zadovoljstvo danas da pričam sa tobom. Nadam se da i tebi bilo lepo. Bilo mi je prelepo, nego meni uvijek nešto kratko. Mi toliko to pa. Pa ja mislim da smo preko 20 minuta. Šalim se, ne, nego toliko toga, i pogotovo ja se izvinjam unapred. Ja to svakom kažem, ja toliko valjda mi je to prešlo u naviku. Ja toliko pričam da prosto i ulećam u kontekst razgovora našeg i tako da nemoj da mi zamerite. Ništa, naravno, ali lepo sve smo prešle. Hvala puno. Hvala ti mnogo na današnjem izdano vremenu. Hvala vama na vremenu, hvala što ste me pozvali, tu sam uvijek da se odazovem šta god je potrebno. Super, hvala ti. Hvala puno.